Mujo je radio, je živio u Tuzli, ja radio u Sarajevu i 20 godina je ustajao svako jutro u 5 i seo u svog fiću da bi u 7 bio u Sarajevu na poslu. I tako to 20 godina je, onaj fić era već krntija bio i tako. Posle 20 godina njemu Hasa kaže, daj ba Mujo, ćeš kupiti više drugi auto, kaže, nema smisla, više dođeš u ovog fiću, raspaći ti sve usput. Kažu, ne znam, kaže, pa nemaš para, kaže, imam. Ajde, kaže, vodite na sajam, kaže, ima u Sarajevu sajam automobila, da dođu na sajam. Mercedes u štan, sedi jedna gospođa, kaže, Hasa, evo gospođa, recimo, koliko je Mercedes, recimo, koliko njemu treba, recimo, od Tuzla do Sarajeva? Kaže, on, kaže, sat i 15 minuta. Kaže, to vidiš, Mujo, ovo 2 sata, od sat i 15 minuta. I tako, elem, hoćeš kupiti, neću kupiti i Hasa kaže, ajde, Mujo, kad se odlučiš, pa ti mi javi, ode Hasa u kući. Mujo se razmišljao i seo u fiću i vratio se u Tuzlu. Prošao pored kuće Hasa, izađe Hasa, kaže, pa Mujo, nisi kupio Mercedes? Kaže, nisam. Pa što nisi kupio, si normalan? Pa kaže, nisam. Pa zašto? Pa da ti nešto kaže, Hasa, malo bolje razlije. Koju ću ja džavu u 6:15 u Sarajevu?